Poštovani gledalci, poštovani pratioci kanala Regionalna Karton Televizija, dobar dan. Danas je subota, vreme kada se ruča, kada se kuha, sprema. Iskreno se nadam da imate novca, da nešto sebi pripremite, da pojedete, da ispunite sebi neke sitne želje koje nas obične male ljude zadovoljavaju. Ja sam htjela ovih dana da se javim. Vi ćete sad reći, stalno ja rekla, ja htjela, ja ovo, ja ono. Ali toliko toga se dešava svaki dan, svaki čas, da čovjek zaista ne može da isplanira ništa. Prošle nedelje sam se ja javila vama sa pijace. Išla sam da vidim, to je neka pijačica tu negdje u blizini mene. Ja nisam ni znala da, mislim, ona tu postoji. I otišla sam da to vidim i cijene su za mene strašne. Pa sam se opet odlučila, ono, ceker na leđa, tašno s ove strane. Pa gdje šta uhvatim, saletim, kupim jedno ovo, jedno ono, pa nešto, izađe neki ručak. Mogu da vam kažem, ljudi nemaju novca, bar ovo ljudi oko mene, s kojima ja komuniciram i ko su mi dragi. I to su mi prijatelji iz ihaj godina. Teško je, dokad će to tako trajati, zaista ne znam. I na što će sve ovo da izađe oko nas, ni to ne znam. Ja samo znam da nije fair, nije ljudski, nije pošteno, ali iskreno kažem, krivi smo i mi svi sami od reda, apsolutno koliko nas ima. Prvo, za početak bih pozdravila Lejlu, koja je moj pratilac. Zapratila sam i ja nju, tako da je pozdravljam. Naravno, pozdravljam i Jovicu i Dejana i tako neke ine ljude koji su ljudi za poštovanje i časni, fini, pristojni ljudi. Naravno i Daci želim brz oporavak i imam još par nekih prijateljica koji hodaju po ljekarima, bolje da vam ne pričam. I naravno to su osobe koje su primile tu bocku ili ti vaskinu. Ja ne znam šta da kažem, iskreno vam kažem. Nisam doktor, nisam naučnik, bavim se sasvim nekim drugim poslovima. I uvijek sam se bavila sa poslom za koji nisam školovana, pa sam morala stalno nešto školujem da bih mogla sebi da pomognem, jer sam stalno nailazila na zid, u stvari na pokvarene ljude. To ja kažem zid, ali to su pokvareni ljudi. Ove društvene mreže koje su silom prilika otvorene i pa evo, ne bih ja ni prikazivala video da nema ti društvenih mreža. Imaju dobru stranu i lošu stranu i kroz to vidite i loše ljude i pokvarene i zle i pakosne, a boga mi i dobre i tekako dobre. Imala sam priliku da prošle godine upoznam jednu ženicu koja mi je ono tu. Ona ima porodicu divnu, ima djecu, svi su divni, znači to uputa i pozdravljam, oni mene prate. Ne komentarišu previše, upravo zbog ljudi koji su, ulazeći u ovaj kanal, komentarisali jako prosto i YouTube ih je skidao i ljudi su toliko pristojni da su prestali da komentarišu, ali znam da me gledaju jer tako me povremeno nazovu, pa se mi nasmijemo oko mojih videa. Što želim s ovim videom danas da vam kažem? Pa evo, juče je bio taj čuveni neki miting na koji sam ja se spremila da krenem. I kad sam ja došla do Trga Republike, kad sam ja vidjela binu, ono, bog te koncerte, kao za odbranu Kosova i kao, eto, oni se kao nešto bune. Ja sam stala, vidim onu gomilu ljudi, ma ne možeš da priđeš, zaista je bilo tu u tim nekim raznim ulicama ljudi u civilu koji su legitimisali, naravno ja nisam htjela da dozvolim da me nepoznata osoba legitimiše, pa ne znam koje su njima namjere. I ja sam se sjela na ovo što kažu, sama sa sobom pa dogovorila u sekundi, na bus i natrag kući. I u to su krenuli ti neki programi na internetu koje ja pratim i kanali koje pratim. Tako da sve te kanale koje ja pratim pozdravljam, tu uredno komentarišem godinama. Ali hoću da kažem, i na tim kanalima ima isto pakosnih ljudi.
Tako da, eto, i njih pozdravljam, nadam se da će Bog da im usluši molbu i želju da postaju što bolji ljudi. Ja vjerujem da oni mole Boga da postanu bolji ljudi. Ali eto, one koje interesuje moj komšija Uzelac, koji je bio predmet ovih mojih video zapisa, moram da vam kažem da je kao bubica. Juče sam ga srela, bio je sumrak onako nešto oko 19 časova, upravo kada sam se vraćala sa tog mog pokušaja odlaska. Prvo, tamo gdje se parkira, sada se više ne parkira. Ne znam šta mu to znači, niti me zanima. Ali tu ispred ulaze bio neki kamion i njegova kola. Kad je izlazio iz svojih kola, kad me vidio, odmah se vrati u kola. I mir. Znači, vi izračunajte kad su bila ona videa, on se živ ne čuje. Šta je zaključak? Zaključak je kada si ti fin, kada se ti fino obraćaš, kada ti moliš, kada si kulturiška totalno, da objasniš debilu da si ti jedan komšija ispod, da nema galame, da to zna se kad se od 2 do 5 je rad, red i mir, pa ne znam, noć od 22 pa dalje. Ne, čovjek to ne razumije. On samo razumije jezik šake, pošto ja ne mogu sa šakom da ga urazumim. Ja mogu da uzmem šipku i da ga sa šipkom urazumim. Šta da vam kažem? Može da se smije ko hoće, da priča šta hoće. On je dobio i policijsku ekipu koja mu je došla na vrata, pokazala mu neke, kako da kažem, dokumente, da on mora da se ponaša po pravilima stanovanja. U slučaju ako bude ponovo sa te adrese se zvalo, da će biti kazna za narušavanje javnog reda i mira, koja je minimalna od 11.000 dinara pa nadalje. Pa vi izvolite, mlatarajte. Inače, u ovoj zgradi skoro svaki stan ima psa. Neki se ponašaju kulturno, neki ne. Nekima pas znači, a nekima ne znači. Pazite, oni puste da njihov pas zlostavlja takođe komšiluk. A vi ćete sad reći kako zlostavlja. Pa pazite, pas otvara ulazna vrata, šta sa šapicom, nije pas kriv, to je životinje. On otvara vrata i ostavlja prljavštinu. Sad vi dolazite, vi stavljate ruku i šta ste vi? Apsolutno bakteriološki totalno neispravni ili ti ispravni da se našolimo. Znači, mi moramo i te vlasnike tih životinja da upozorimo da oni moraju posle svog psa sve da operu. Ne, oni to ne rade. I šta, oni traže od vas da se vi s njima svađate? Ne, ja neću da se svađam. Ja mogu da se iselim i ja nemam nikakav problem. Ja lično. Ali neću da se iselim jer ja sam našla stan koji mi odgovara. I živim na način na koji meni odgovara. Ali ja nikog ne zlostavljam. Jer nikad se niko nije ni bunio. Niti me ikad niko upozorio. Ali je činjenica da je cijela zgrada pustila da im neko drugi rešava problem. Šta sam htjela za kraj videa da kažem? Da vi svi s one strane ovog malog sokoćela ili te ekrana čekate da vam drugi reši problem. Ali vi tražite osobu za koju ćete sutra moći da je optužite da je ta osoba kriva i da lajete, baš onako lajete na tu osobu i da pišete kriva je, kriv je, udri ga, razbi ga, prebi ga, namlati ga, u stvari je greška do vas. Ali vi nećete to da sagledate, nego najvažnije je izabrati nekoga i onda on je kriv. A što oko te osobe ima njih na hiljade koji prave probleme, neće nikakav doprinos da daju da bude to okej. Po šta da vam kažem, živite kako vi želite, vi to imate pravo. Srdačno vas pozdravljam.